nek smo samo o našoj bos, našoj janji. Gdje nam je koji janjar, dokle stigu, dokle došu, u kojoj sti mogućnost da se otprema, kamioni idu, šalju se. Ja sam se udala u komšiluk. Znači nisi daleko tražila djeda, mislim momka. Ja sam, što kažu, mi smo napravljena na centru Čarši. Eđe sad ta hasna kuhnja, tu smo mi odgojene, na primjer. I ja sam samo usao kako se udala. A ja sam šutila malo i kažem, neka, ja ću tebe čekati. Dala si mu riječ. Dala sam mu riječ. Jer riječ je, tako smo odgojeni i tako smo nekao, kad daš riječ, što kažu, nek ide glava. Ali se ne krši. No to se ne krši. Nek ide tebi neka šteta, ali se to ne krši. Rekla ja ovo sad, a kupus, to su njive, paprike, njive, to nije to malo. Onda nije bilo traktor. Poslije ću proći vremena, da traktor, da se radi traktor, to je se radilo ručno. I tako to, ja ga sadim, ako ga, kupus mi sadimo, avgust, prije avgusta sadim. Rekla, evo sadimo mi kupus, rekao, ali babu koga isječe. A ti nisi znala ništa? Jel nisam znala stvarno. To je bio neki šaret ko... Ko, šta ja znam, to je poživljavanje bilo. Rekao, ja ovo, rekao, rekao, ja sadim, ali rekao, babo, bogam koga isječi. Pa ti, ko će drugi? Rekao, pa ajde, Bože moj, ja sam tako, ne znam, mora biti, možda će, možda, ne znam. I sve se ja tu ko nešto nagovarala, ali... I to je Allah tako stvarno dao. Tako je to i bilo. Bogam, kad je čuo, nije bilo jednostavno. Nije bilo. Jer sam bila, ja, moraš reći, kao glavni... te naše, te zemlje, vodić, malo smo uvijek tuđeg naroda sa nama se radi, ali sam ja među njima, znaš, vodići to, tako, to, kako, šta, nisu neke ni godine, ma bona, to je crjetak, 17,5 godina, kakve bo tu nevijeste i to, ale, to može boj. Ko je misli o tome? Ma ko je to misli o tome? I tako da je to, izmirilo je se, sve je to bilo prošlo, prihvaćaš ono, nako kako je, ali on su njega voli. Znali su. Oni su znali, odnosno... i stvarno s njega voli, ali je taj čovjek, sam mu je babo, obolio i rano preselio pa da se probaju godine. Ja. To je to. Tako, ostala majka, posle njega imetak je veliki imanje, dokle moglo to je se radilo, dok ne, koji svako raspodijelili šta je čije i hajde ne se i tako to, život teče ide. Majka ima u tog svog života prije rata 3 puta hađa obavila. Obavila za sebe, pa je obavila za babu, pa kasnije 3. put, kaže, djeca, ja bi opet išla. Bila je moćna, hvala Bogu, žena. I tako to, i eto. Vi ste se tad uzeli. Tad smo se uzeli, tad krenuo život naš, ali pazite kako je to bilo prije. U Sloveniji on radio, ali se nije dolazilo često. Sad bliža Njemačka, nek prije Slovenije. On dođe, naprimjer, za Novu godinu. Njega više nema do avgusta. A ti si ostala... A ja sam kod kuće. Ja sam u njegovoj kući, tuđi je on rođen. Imam djevera u Avliji, jako, kao kad kažem, slagali se, pazili. To je najstariji mi djever od te djece, naprimjer. I tako, jako fin bio i jetra, taj, vikal ga Ađo Nurija. Tako se, ono, pazili, slagali... To je bilo ko, kao kad kažem, ko jedna kuća, nismo prezađe ništa radili. Šta goćemo, šta ili moja zemlja, ima tu svaš, šta goćemo, šta idi, idu pita ja, Allah će dati roci, neku, onaj, senat, prvom dijete, onaj, i tako to, sve smo, imali smo Ađu zaštitu, jer oca ja izgubrano. I tako teklo to išlo, moga Hadžiju firma podigne za Njemačku. Pošalj. Bila neka firma obnova.
zvala se u Sloveniji. I pošalje ga za, za Njemačku na teren. Kako je taj tad teren bio, on ide, eto, bio je do života, kraja. Do kraja, do života. Firma je se vraćala kroz par godina, ali on kaže, ne, ja neću vama, mi ćemo ostati prema Njemačkoj, kao u drugoj firmi, tako to ne znam. Prvi put će moj Hadžija doći iz Njemačke, a moj se nadrodio u oktobru mjesecu. E, prvi će on to doći, sjećam se, prije je bilo snijegove neke velike zime, jake, moj Hadžija ima nekakvu košubaru, sad one ono odriješiš pa ono vrat smrši i uhati, da. To nisu bilo prije golemobo. Ne znamo mi šta je to, otkud nama to tamo nabrao. Dragi, ona lijepa komaca, ko... I tako to. Sjećam se kad je došao i... Je li bilo zvono? Nije bilo zvono, nije bilo telefona, kak je telefon. Dragi Bože, kad sam ja izišla da otvorim omađe vrata, ja, rabe veliki Allah. Došla je plave oči. Došla dva plava oka, insan, onaj koji je, kako da kažem, ono bila samo dženevska hurija. Vjerujte Bogu. Evo, vjerujem. Ono meni je Allah počastio. Dok mi pričaš, vidim, čini mi se da se srce topi. Meni je Allah počastio onim insanom. A njega je Allah počastio Dželešanu tolikom pažnjom mojom od mladosti kako sam došla za njega. Slogom, pažnjom, ko zaštićivajući njega, ko ono... Zelena sam ja, bo nisam to bilo nešto... Do zrelosti je meni trebalo da prođe iha vremena. Ali valjda sam iz takve kuće, tako nas je majka gojila, cijene poštuje. Cijene samo poštuje i mora biti ono... Prije tako bili, a sad gledam kako ovo mlada, ali tako, eto i nek bitno se razumiju i sve je to dobro. Kao najbolje se, kao kad se sipa, čovjeku se naspi najbolje. I da li je bilo najkomad, najveći mjesta, da li kako. I ono, to se servira prvo prednjeg i onda ti sipaš kao sebe. Mislim, a tako moja majka, babs, mi smo to njim, moje babo sve sam. I evo na tersijice prednjeg metne. Tako, eto. A poštovanje i pitanje, breznjeg, ništa, nijan be. Vidj, sine, kakav je težak dinar sa zemlje. A tvoj Hasan ode i donijeće platu. Uvijek tako se priča. Tako se pričalo. I ti sa cijenu no njegovo što on donese, ciniš kuću, ja nisam zatekla sve krvu. Allah rahmetele sam. On umrla mu majka i te ja se opet vraćam nazad. Kad je on htio u vojsku. Kad je moj Hadžija htio u vojsku, tad je njegova majka preselila srčani udar. On je teško to prebrodio. On danas svako kaže. Eto opet ćemo, idem, ja isjeckam. Kaže on ovako. Ja ne mogu da shvatim ovaj narod. Ovo omladen, ove brakove i ovo. Uvijek je to bila trzavica naroda. Sobim, ovako, onako, šta ja znam. Poslije nešto sa tim roditeljima je stak vrla. Moja majka kada je živa. A ja sam kao u svijetu, u Sloveniji. Jesu znali onda ću u Njemačku. Ja kad bi čuo da se ti nešto meni požališ, ili možda moja majka s meni poželi. Ne bi šta bi ja napisao. Poslao bi moja pismo. Ne bi ja došao. Pa bi ja napisao. Vas dvije kad nađete zajedničku, onda mi pošaljite pismo da ja dođem. Kad se vas dvije složite to. Znači vi se morate usaglasiti. Vi, ne mene, ništa u to. Nego vi. A zašto to tako? A ja vam sve donesem, vam ništa ne smije faliti. Ono u kojoj je ko mogućnost svojoj. To je tako to, imao je moj Hadžija to tako, opće je tako nešto da kaže. I potpuno je u pravu bio. Ja ne imam riječ, ne mogu ništa reći. Ali sam cijenila, poštivala njegove. On kaže, ja imam moga brata, najstariji ko, on je meni ko otac.
do 22 godina on pred svojim bratom nije zapalio cigaru. Bilo poštovanje veliko. Poštovanje bilo veliko. I, a brat mu zna da on to puši. I, on, i kad mi je rekao Nurja, sjed buni, zapalu, odbuhaj bo. Allah rahmetele sum. Ja sam tad kad počeo da puši. Sestra je išla i imao ubijeljene. Ona je bila ko majka. Malo mlađa od Nurije. I on kaže, ja nikad ništa nisam uradio dok nisam sa mojom sestroma išom progovorio. Ono da kupi se nešto, ono šta, e tako to, kako je stanje bilo. Vjeruj Bogu, meni je Bog svjedok, ne, ne traži se, kao nikad drugi svjedok. Nikad ni a, ja nisam da sam mogla pomisliti da nešto njem kažem, ne daj Bože protiv toga brata ili ikoga od familije, ovaj, jer znam da on poštuje, voli, cijeni, ja volim uz njega. A imao mi običaj reći ovako, ti si mlađa, kaj baš uti. Imao mi tu izrečicu, da kaže. A nekad, znaš ko mi mladba u narod, nekad se možda zagicam, pa sve ja šuti. Znaš, pa je to, neka, aj baš uti. Prije se završi, ti si mlađa. Mi smo mlađi. Ja može, mi smo mlađi. I sve je upravo. Ja, sam, ja to spominjem sad i pred djecom i ovako ovo. Moj hađe što je čovjek bio pametan, ali su ga toliko ocijenili. I staro i mlada, vjeruj Bogu. Oni mogu u svako društvo. Mlado, staro, slugi se on prilagođavao. Život, toliko je on bio drag, sladak. Toliko sam volio da s nama dođe. Da mi iziđemo. Mi, ja ne znam da li je postala nekad poziv da smo pozvali, da nismo odgovorili. Da nismo otišli. Mi ostavimo posao, ja i moj hađe. Mm-hmm. I idemo. Nastavljamo i noće, mi radimo. Noša je noć. Ono, jer normalno napraviti majstvo kuće, ali moj hađe radi unutrašnje radove. Na primjer. Ono kad dođe malo hajnuće, pa koji svako, ajde, da ne praviš majstor. Moj, jel da, tako? Moja. Bože moj. I tako. Ih, mi odosmo, mi smo pozvati, mi idemo. Mi se operi, spremo, vuču, onda smo kad uđemo, a to sve to tako stoji. Kad se vratimo, mi radimo. Jer hajeli smo, oba dvoje smo bili nekako isti u tome. Ono, volili smo. Nije nam bilo, ja sad vidim kad se neko ono, klisaju, nešto prepiru, ono, pa ja to ne mogla kazati, a ne bi mogla, nije ono čut da meni ono čovjek kaže. A ja ne mogu. Nisi naučila nisam, ja to nisam, nisam naučila na to. Mm. Pa kako će kasnije lijepo ako mi bubne meni drugom? O šta sad? Jeste kad desilo na ono da ste se... Nije, ono, nikad. To Bog zna da nismo nikad. Ona meni nikad nije digo ton. Ja ne znam šta je visok ton. Ako što, eto, kako da kažem, ili da je neku ružnu riječ rekao. Ja ne znam šta je to ono, dobro, mladost ko mladima nek su i opsuje ili šta znam. U njega to nema. Ali hvala Bog to nema ni moje djece. Ali da tako to ja goje. Japija taka. Taka je japija, konstrukcija, man to tako ide. I to, mi nismo nikad, u nas kad je bilo, ali valjda je ulila majka to u glavu. Čovjek sin, ako nije za to, to ne mere ni biti. Ne ima dalje. Biće drugi put. Polako. Ili ono, nešta. I u mene je tako bilo, ako on kaže, nije on puno pričao. On samo kaže, pa neka stoji za drugi put to zumka. I dobro. Pa hojde, hojde. Ja, pa hojde, trko. Hajde, trko. Nek bude, taj biće doći drugi put. Biće, i to, tak smo to, na to, to, tako je. Gojila se djeca, on nije nikad ni jedno dijete ni udario, ni zaružio. Nije on puno da je pričao, on pričao nekoliko rečenica, ali su bile vrijedne. Ja tu vas dan, ono, opričavanje, ovako, ono, da, ono, to, već morate slušati majku, onoš, ode na sastanak tamo, treba ovaj predmet ovako, onako, da se hoćeš popraviti dok ja dođem i ovako, no, naš, bilo je neko, aj o njihove želje da ispuni ovako, da naš nešto obraduje djecu, da ovako, ono, volio je da ih voda stavi u auto, bode voda i voza i to je dječje i to, tako to nekim smislima. Volio je da nam se dođe, on je toliko bio srčan, kad mu neko dođe, ja ne znam da kažem, koliko je to njemu bilo krupno i drago.
Pa i to, nema da ste bio jučer, pa ti opet danas došao, onda ti nisi nikad došao. Neću njemu do sada. Ne, nikad, on, a proteći će vrijeme. Pa će u Minhenu da radi, pa će dolazi svake hefte u Minhen. Imali su on svoj kombi, Osman Osmanbaši, taj njegov Dajđić, zajedno je to jedna grupa bila, koji su zajedno radili, u jednoj sobi spavali, iz jedne šerpe jeli, njiha četverca, jedan iz Srebrenika, ovaj Šerifović, i ovi brišma njiha četvrta, to bili nerazdvojni godinama. Dok se nije zaratilo, pa došle žene, pa se morali traži stanovi da se raziđu. To je tako bilo. I tako da je to ovaj, i, on znam, je dolazio. Kad ste obavili posao? Ovdje, ovdje iz Njemačke. Mm. Ovdje smo obavili. Ovaj, oboje ste išli. Oba, ja i moj hađija smo išli zajedno. Tako, ovaj, i ja sam, da ti kažem, ja sam bila normalno, koji ima mnoge što smo otkrivena prije bile i to tako, ovaj, i zaposlala sam u starački dom da radim 4 sata i to tako. Bilo je rado, trčanja, sad nema rekao trčanja, je bilo svega, je bilo. Moralo se, treba i nemere drugačije. I ja se, to ne bio početni sabor koji smo imali jedan džemat, naprimjer to bilo. I tudi, normalno, Pemba Fikreta Efendije, ona jako, jako isto dersove držala. Kaže, sestre moje, zašto se vi ne pokle, ko vam ne da, ko, što smijete ovako, onako? Ovo šutim, ko mi žene gledamo u nju, poet, ne, pa poet, nešto mi vidimo poet. Kaže, a zašto ne idete na hač, da se obavi hač dok možeš sobom? I bila je u pravu. Taj njezin je ders toliko, ja ne znam prije kako je na njega, koliko on mene je darno od taj ders. Kad sam ja došla kuće, ja i moj hađija, i, jer ovo se nedeljom ide u džame, ne radi se, i tad su nam i druženja, tad nam je sve. Ja kajem hađija, rekao, ja hađija hoću da se pokrijem. On gleda u mene i kaže, pa eto, to ko hoćeš, eto da je. To je njegov odgovor. To je njegov bio, on kada je, pa je to nezadovoljan. Njegova je rečenica odgovor. Rekao, javi da se pokrijem. A šta će mi reći u mom staračkom domu? Rekao, ja ću na poslu, on ovako napravi fino. Sjeđeš lijepo, kao, jer ja dijela hranu. Tako, ja ću se rekao, snaći da im kažem, ja moram rad higijene nositi maram, gor. Ono, ovako ono. Nisam se ja to umotala. Ovo kad na ulici ziđeš. Kaže, kao je to kad ti se bori. I tako je bilo, iduće godine ću ja da obavim hač. A ja sam, to je prvi put tad krenulo. Ja vidim, Matorinje uče Kur'an. Ja ću tad, jedna grupa uče Sufaru. Nije Kur'an, Sufaru. Rekao, šta je ova grupa što se ovo sad ovi proziva Efendija? Kaže, to je za Sufaru da se ide dole u kuhinju ko će da... Pa hoću ja. Ja iziđem u ovom hađiji i kažem, hađija, ti malo sačekni sa, eto, ko bine sa ljudima, ima kava, će se piju, ima sve tu za ljude. Rekao, ja idem dole da vidim šta je ovo, kakav je raspor, šta, kako i to. I Boga mi, ja sam tako to prihvatila tudi. I, ali prvo da kažem to, i uvijek sam to govorila i sve dok sam živa govorila, da Allah Dželešanuhu nagradi prvo mog Hasana, moga hađe, koji on meni je odvozio, dovozio. Pazing nije blizu centra, mi smo ovdje uvijek živjeli. Još sam u drugoj ulici, ovo ću kasnije prijeći. Evo sve smo tako, Allah, da binemo ovdje. On je meni odvozio umora naki. On meni čeka, ja letim iz doma, ako sam druga smjena staračkog doma. Kur'an je voliki crven, enoga i danas dani koji na njemu učio sam položila hatmu, u njemu on mi je najdraži. Ovaj, ja, on mi je utašen i on mene voze za pasing. Ne ulazimo mi nijednom kuću. I ja ću tamo abdest, ulijećem njima gdje se to obučava i tako. Kad je to proteklo, prošlo, onda kaže Efendija,
Imamo ove, ovaj koje znaju Kur'an učiti. Dete malo je sedmično, jednom što dođemo. Dete koje je bliža, jedna drugoj, pa kad morate naveče vi, tako. I tako je bilo. Ja imala jednu Sarajku Selmu Delić, ona mi bila blizu mene i ja njoj kažem, eto, reko, tebe Allah odredio, meni ti mi najbliža. I ona me malo tako to prasala, onda imamo spremno, odim sa mnom se Fendija proslušao i to je tako. Završeno je to bilo. Ali kad sam ja hatmu položila, to je prva grupa bila od Matorinja, bila nas devetero. Od naške, ja vidim Matorinje, nas, mi smo punoljetni. Džamija je bila puna, to je bilo nešto za bremedet. Kako je to bilo? To je bilo iznenadno svakom i začudno Matorinje da ide, nije to bilo prije. Idu djeca, dok ideš, ideš, kad ne ideš, ne ideš i to tako. Ali poslije rata, hvala Bogu, ovo su ovako uveli. Pozvala sam moja musafira sa strana, to je bilo gostiju, to je za mene bilo jedna radost koju se možda neću še nikad onaliko ja obradovati. Ja dva dana nisam mogla, neće mrva u mene hljeba, nešto da ja jedem, već samo tečnost. Ja sam gorila od radosti. Ja ne znam to da objasnim. I uvijek kažem, imaju ona snimanje, slikavanje, kako ono Efendija predaje Kur'an, kako ono, to je bilo, to je mene druge godine ako bude, krijećemo na hadž. Pa te ljepote i toga doživljaja. Ja ne znam da će biti išta draže na svijetu. Obiladiš svijeto mjesto, gospodar, naš poziv. Jel to svako? Ja vjerujem da svako to osjeća, sam ja osjećam. Ali ja i moj hađija smo to osjećali, pa kad smo svu nas u život proveli, gledaj, provelo, svelo, došlo je, hvala Allahu, do ovde. Ali mi nam pa ne uvijek ispominim, pred mojim ađijom sam spomenula, cijenio je moj ađija jako moju majku. Bila to jako žena, veliki učač i ono, čestita jedna žena. Kažeš, ćer, kad god binete na netle da idete na ađiju, nemojte čekati starost. Dakle, još ima mladost. Ja, nemojte čekati starost, idite dok možete same da obavite, da vidite tu ljepotu. Nemoj da drugi neko za vas, idite, ako budete kao mogućnost. A moja majka preselila kad je zaratilo, mi smo svi izbjegli i ostalo je bajeg Matorinja, bajeg neće nikom Matorinja dirati. To je tako išlo, je tko im logično smo. Međutim, majke se sredilo pasoš da i ona ide vamo, kao da sad bavimo i ono, već je bilo izgledni su iz kuće. Normalno smješćaju se oni, ko što je to, taki plan bio i Bože moj. Moja majka preseli. Ketra sutra kreni vam, ona preseli srčani udar za doručku. U moje čovjekove strine, u meni tu kod moje kuće. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.